Gde je nož? Gde je oko? Gde je nož? Nož, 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 nož. Pip, pip. Nož, nož, nož. Pa šta je to? Pip, pip. Bip, bip. Jao, mala želja. Nož, to je nož. Nož. A gde je oko? Gde je oko? Ana dalje zadržao u medicinskom ostvarivu 6.49 minuta. Ne može to. Da ne načiniš nikome, da ne pređeš ni kućnika. Ej, šta radiš bre? Pa desiš?